Predstava Bajka o ribaru i ribici svoje premijerno izvođenje imala je septembra. Ovo delo posebno je značajno zbog toga što spada i u obaveznu lektiru. To je bajka koja je napisana u stihu. Mi smo te stihove ostavili i napravili smo i songove čak gde je potpuno ostala kao ta bajka. Međutim, ona je vrlo kratka, jel, trebalo je nekako raširiti. Ali mi smo sad uveli neke razne scene, ali opet sačuvavši i ovaj integralnu verziju zapravo tih stihova. Tako da ima tu i malo naracije, ostalo je stihova, mi smo ubacili neke druge igrarije. Kroz Homad se prožima i ruska muzika, a na početku se govori i o Aleksandru Puškinu koji je napisao ovu bajku. Ovo je predstava dečija koju mi radimo, od skora smo je uradili, bajka o ribaru i ribici Puškinova, to je inače lektira od prvog do četvrtog razda. I evo, boga mi, za nekih mjeseci i po dana mi smo 35 već uradili, što je fini broj. Jelicu Sretenović kikinska publika mogla je da vidi nedavno u okviru augustovskih letnjih večeri, kada je nastupila sa Katarinom Žutić u predstavi Slačenje. Pitali smo je koliko se razlikuje rad na komadu za odrasle i dečije predstave. Razlike ima i nema. Nema utoliko što normalno da se ozbiljno pristupa svemu što se radi, bez obzira da su to deca, deca su jako i zahtevna, decu ne možete, to je već poznata floskula, lagati, ona jednostavno iskreno, apsolutno iskreno reaguju. Tako da mi imamo stvarno divne reakcije na ovoj predstavi, jedino što možda je malo naporno, jer desi nam se da u toku dana igramo i po 4 i po 5. E, to je malo naporno i non stop su putovanja, ali ja jako uživam i mi uopšte uživamo, cela ekipa, da radimo ovu predstavu. Iako je mlada glumica, Milica Janketić je do sada već nastupala na velikim scenama. Ipak, rad na dečijoj predstavi smatra veoma važnim stepenikom u karijeri. Ovu nekako prostu školu mislim da treba prođe svaki mladi glumac, dakle drugačije, prosto deca iziskuju mnogo više energije, mnogo više zalaganja. Mi smo tako i napravili zapravo ovu predstavu da oni nekako interaktivna je, dosta učestvuju sa nama. Mislim da je već Jelica isto pomenula, mislim taj ritam, ono, igramo po 4-5 predstava dnevno, zaista treba mnogo energije. Vi kad ste u klasičnom teatru imate publiku koja je mirna, mislim sve ima svoje draži, ovo isto zanimljivo, prosto kad vidite koliko se oni u sve tu žive, koliko reaguju, koliko stvarno ovo jedno jako dragoceno iskustvo, oštekaliti se na taj jedan način, posjeti sve nekako dođe lakše. Pored Jelice Sretenović i Milice Janketić u predstavi glumi i Dragoljub Ćorić, rodom iz Ruskog sela. Nakon kikinskih školaraca, bajku o ribaru i ribici mogli su da vide i učenici osnovne škole Gligorije Popov. U daljoj zemlji nekoj, iza brda, iza gora, na obali sinjeg mora, koliba jedna stara, vrlo stara, troška, bedna. U njoj živi deda stari, krpi mrežni ribar, kabatom ručak kuva i koli monac.